Dakle, sada morate napraviti tortu. Da, super, pa mogu. Odmah počinjem. Kako je to zabavno. O ne, šta se dešava? To ne valja. U stvari, ovaj krem je dobar za mene. Namazat ću ga na prvi sloj kore, a na drugi sloj ću namazati zeleni krem. Da, njega isto treba razmazati, tako je. Sad ću sve isto uraditi sa žutim kremom. Divno. Posle naranđasti. I to je to. Došlo je vreme da ukrasimo tortu. Dobro, dodat ću malo dekoracije, bit će veoma lepo. Tako je, odlično mi ide. Ja sam pravi majstor. Ej, pogledaj ovamo. I meni je lepo ispalo. Pogledajte tamo, bako. Hej, ne, meni treba torta, bako. O ne, treba hitno sve popraviti. Eto tako. I još jedan sloj. Sada to liči na tortu. Samo je treba ukrasiti. Koristit ću krem za to. Dodat ću što više, ne treba štedeti. Eto. A sad ću sve lepo razmazati. Dodat ću malo cveća, bit će baš lepo. A tu će biti veliki srećni osmeh. O, divno. Bako, i ja sam napravila tortu, pogledaj. O, kakva lepota, pametnice moja. Oho, neverovatno. Da, to se zove prava torta. Gledajte i učite. O, kako je visoko. Ne mogu da verujem. Dobro, dosta, skloni se. Dobro, a vidjet ćemo ko će pobediti. O, ja baš zaostajem od čega. Treba nešto da uradim. Moja torta mora biti viša. O, smislila sam. Opa, tako brzo. Sad ćemo vidjeti ko će imati veću tortu. Aha, još malo. Sve se srušilo. Sad ću popraviti. I treba nekako fiksirati da ne padne. Da, znam. Ovako. Super. Svaka mi čast. Sviđa mi se. Prijatno, dragi. Kakva lepota. Ovo je super torta. Hitno je treba probati. Kakav ukus. To je pravi užitak. Dobro, idemo dalje. Sada ti lepotice. Jedva čekam da probam. Da. I ovo je veoma ukusno. Sviđa mi se. Dakle, posljednji takmičar. Ova torta izgleda mnogo dobro. I ukus je fantastičan. Znate, to će biti težak izbor. Dakle, pobeđuje naravno torta sa metlom. Ne mogu da verujem, ja sam pobedila. Čino? Znam, sada želim sandvič. Tako sam gladna. Ajde, što spremite da jedem. Naravno, znam šta da radim. Za početak ću pripremiti tost. Sačekat ću. Sami su izleteli. Savršeno. Dalje uzimam Nutellu. I razmazat ću je po tostu. Posle ide kikiriki puter. I dodat ću bananu. Pokrit ću drugim tostom. A na tostu ću nacrtati čokoladnom glazurom neku ambalabu. To je žaba. A telo je od gume. Zanimljivo ispalo, jel da? Meni se sviđa. Super. Ostalo još par dodira. Tako je. Još malo i to je to. Ja sam završio. O, da, nije loše. O, moji tostovi su već gotovi. Da vidimo šta se može smisliti. O, da, stavit ću na tost topljeni sir. Tako je. Posle ću staviti list zelene salate, paradajz, krastavce i pokrivam sve tostom.
Na tostu ću nacrtati glazurom Trulimero Trulicino. O, lepoto, odlično mi ide. A zatim ću sve obojiti glazurom. O, ispalo je baš slično. Takva slatka mačka riba. Zadovoljna sam. Svaka mi čast, to je remek delo. Gledajte. To je užasno. Moje jelo će biti bolje. Gledajte, ja sam napravio tostove. Stavit ću na to salatu, dalje sir, šunku, italijanski sir, portugalsku šunku, holandski sir i francusku šunku. Preko ću staviti skup švajcarski sir. Pokrivam tostom, a odozgo ću nacrtati glazurom. Protopim. On mora imati veoma velike noge. Dalje prekrivam sve bojom. Da. Odlično mi ide. Ja sam pravi majstor. Još malo i završio sam. Mija, što pre probaj. Da, probaj, draga. Prijatno. O, dobro, jedva čekam. Počet ću sa sandvičem šefa. Probat ću. To je ukusno, ali malo suvo. A šta ovde? O, ovaj sandvič izgleda baš lepo. Ali unutra je samo povrće. Fuj, to je užasno. Ja mrzim povrće. O, kakav sladak sandvič. Sad ću ga probati. Wow, ovde je sve što tako volim. Obožavam slatke sandviče, a brat je 100% pobedio. Pobede mu je. Bravo. A sad mi napravite picu. Jel može? Hajde, čekam najlepšu picu. Sad čekajte, imam ideju. Ja ću prvi početi. Uzimam komad testa, razvlačim ga. Zatim pravim lepe ivice. Dalje ću stisnuti sos od paradajza. Razmazat ću četkicom sos po pici. Super. Odozgo ću sipati šunku, sir i prebaciti sve na pleh. Da. Ostalo je dodati pečurke i staviti sve u peć. Ostalo je malo sačekati. Pizza mora u potpunosti da se ispeče. O, već je gotova. A šta se dogodilo? Moja pizza se smanjila u veličini. Dobro, smislio sam. Neka posluži. Tun, cahu. Odlično. O, Nate, mili, probudi se. A vreme je da kuvaš. Šta je ovo? Ja ne umem ništa da pravim od testa. Šta da radim s ovim? Jednom sam video u crtanim filmovima da se testo može zavrteti na prstu i sve će ispasti. Ne, nije uspelo. Okej, ići ću lakšim putem. Ja ću jednostavno naručiti picu. To će sigurno biti ukusno. Stigla je zamrznuta pizza. Nema potrebe da je odmrzavam. Stavit ću u frižider. Da, tako je. Ja sam smislio nešto mnogo dobro. Odlično, zatvaram. A sam frižider ću staviti na čizme. Kako teško. Tako je. A frižider ću ukrasiti kamilom. Sad je to frigo, camelo, buffo, fardello. Odlično, mili. A ja sam odlučila da napravim picu na tiganju. A dodat ću malo brokolija za zdravlje. Prebacujem sve na tanjir. Eto, svi imaju neko zanimljivo serviranje, a ja nisam ništa smislila. Pa dobro, šta da se radi? A Mija, probaj. Prijatno. Wow, kako sve zabavno izgleda. A želim da vidim šta je unutra ovog frižidera. Wow, tamo je pizza. Sad ću da probam. Moji zubi. Pizza je ledena. To nije u redu. A šta ovde? Tun, sahur. On mi je doneo malu pizzu. Sad ću probati. Ukusno. A šta još ima? Ova pizza u poređenju sa ostalima izgleda
izgleda baš dosadno. Znate šta? Odlučila sam da je pobedio šef! Zaslužio sam ovu pobedu. Ja sam najbolji šef. A sada ja hoću Huba Bubu. Hajde, smislite nešto za mene. O, ja već znam. Sad ću. Evo, našla sam žvaku. Evo je Huba Buba, hoćeš? Šta? Ja hoću okruglu Huba Bubu. To je važno. Kakva šteta? Dobro, ali mogu popraviti to. Dakle, sipat ću svu žvaku u činiju. A sada treba rastopiti nju. Ja imam fen. On će mi sigurno pomoći. O, super! Pogledajte kako žvaka postaje tečna. A zatim nju treba preliti na dasku. Da, tako je. Sačekat ću kada se ohladi i seći na dugačke trake. A zatim ću uviti sve trake u rolne. Eto, sad sam napravila baš ono što hoće Vivian. Cool, svaka mi čast. A ne baš, ja sam smislila nešto bolje. Dakle, uzet ću paradajz i staviti ga u mikser. A zatim je potreban sok od paradajza. O, uspelo je. Svaka mi čast. Sipat ću sve to na plet i ravnomerno rasporediti. Da, vreme je da se stavi u rernu. Tako je, ostalo je malo sačekati. O, već je gotovo, može da se vadi. O, kakav miris. Lepota. I seći ću to sve na trake. Pažljivo. To je to. A sada trake treba da se uviju u rolne. O, divno. Dobila sam paradajznu žvaku. Šta može biti bolje? Ukrasit ću je i to je to. Ovo liči na paradajz. Da, ali to ni to. Ja ću pokazati šta treba uraditi. Važno uzeti marshmallow, sipat ću ga na tiganj, a zatim istopiti. Tako je. Treba nam tečni marshmallow. Odlično. Zatim uzimam zmajevo voće. Njega ću iseći na komadiće. O, kako lepo izgleda. I dodajem to kod marshmallowa. Zatim ću sve promešati. A posle, gotov sloj žvake prebacujem na dasku. O, pogledajte kako lepa boja. Ostalo je samo da se iseče na trake. A sada najvažnije. Sastaviti rolne. To je to. Uspelo je. A Vivian, možeš da probaš prijatno. Oho, vi ste se tako brzo snašli. To je cool. Probat ću prvo ovu roze žvaku. O, kakva je? Marshmallow, sviđa mi se. O, šta je dalje? O, kako neobična žvaka. Probat ću. Ona je od paradajza. Fuj, odvratno. Ostalo je da se proba žvaka moje sestre Nicole. Izgleda kao Huba Buba i ukus je super. Da, to je baš ono što sam htjela. Pobedile. Nicole, da, čestitam. O da, znala sam, moja prva pobeda. Juhu. Šta se može napraviti od limuna? Tačno, hoću limunadu. Limunada? Nema problema, unuko. I ja znam od čega da počnem. Dakle, ovi limuni nisu pravi, ubraću sveže. Eto, savršeno. Sada treba iscediti sok. Da. Eto. Zatim ću dodati vodu. I dodati kriške limuna. Nečega nedostaje. O, znam. Tačno, ja imam žalfiju. Dodat ću grančicu za lepu boju i prijatan miris. Lepota. Prava domaća limunada. Sviđa mi se. A sa ovim mogu ukrasiti šefa. Lepota. Što?
To nije muška stvar. Sad ću vam pokazati kako se pravi najbolja limunada. Gledajte pažljivo. Dakle, treba mi limun, aha, a zatim divne šljokice. Sipat ću ih na limune, da. Divno. Zatim, ove sjajne limune stavljam u veliku čašu. Tako je. A posle ću dodati žele kockice. A uz pomoć svog saturatora ću moći učiniti običnu vodu gaziranom. Odlično, zatvaram, uključujem i čekam. Mislim da je dovoljno. Eto, moja nevjerovatna limunada je gotova. Završio sam. Šta on radi? O, hvala. Šta je, hoćeš i ti limunadu? Dobro, sad ću ti nasuti. Eto, izvoli, prijatno. Nema na čemu, doviđenja. Šta je? Ups, ostalo mi je sasvim malo za Lili. Wow, kakve su ovdje limunade? O, zašto ovdje prazno? Fuj. Dobro, probat ću prvo ovu limunadu. Super, svidjelo mi se. A šta je ovdje? O, to je nešto zanimljivo. Limunada sa šljokicama? Ozbiljno? Nevjerovatno. I jedva čekam da probam. O, da? To je jako ukusno. Šefe, ti imaš najbolju limunadu. Čestitam. Da, sve sam ih pobedio. Ako vam se dopao naš izazov, stavite like i zapratite naš kanal. A vidimo se uskoro. Ćao, čao.